planovi za dalje su isti kao i do sada. Mi smo pričali o tome kakve oni kapacitete imaju, šta bi oni hteli da kupe, kakve one narudžbine. Mi realno to ne možemo da ispoštujemo. To niko od nas ne može da ispoštuje. Ni registrovani proizvodjači, ni mali, da kažemo, hobisti. Oni količine govore u tonama, a mi i dalje pričamo u kilogramima. Znači, nismo na talasnoj dužini isto, je apsolutno. Mi možemo uvek raditi, evo, kao što sam i ranije naveo, mi smo dobili još neke pozive, znači, za prezentovanje naših proizvoda. Konkretno, FMI organizacija koja u Sakramentu u Americi organizuje neki slični sajam. Mi možemo njima poslati naše uzorke, možemo njima pokazati šta je peglana i to, ali mi nikada ne možemo, znači, njihova tržišta da ispoštujemo. Prvo i osnovno, mi nemamo sirovine da ispoštujemo takve tržište. Konkretno javio se i gospodin, mislim da beše Lim iz Južne Koreje, koji takođe želi da prezentuje peglenu kobasicu na nekom njihovom sajmu. Mislim, to su količine koje oni traže, koje nikada neće moći da se ispoštuju, ja mislim, ni za 100 godina. Konkretno juče, tokom sajma i tokom prezentacije, oni su govorili o tome da jednu od kobasica, sada da je ne imenujem, oni uvoze od neke količine od 19 do 23 tone godišnje. Što su količine koje su nezamislive za piratsku peglenu kobasicu, mislim, budimo realni. Da. I eto, da pomenemo i tim koji je bio zajedno sa vama deo te prezentacije koja se realizovala u Turskoj. Pa naravno, tu bi pre svega se zahvalio, kao što sam ranije rekao, predstavniku udruženja proizvodjača Marijanu Saviću i direktoru turističke organizacije koji nam je izašao u susret i apsolutnu fotodokumentaciju koju oni posjeduju na sajtu turističke organizacije nam ustupio. Svi znate sada situaciju oko autorskih prava i tako to, on je nama dao ovlašćenje. Znači, mi smo bukvalno grad prezentovali preko fotografija sajta turističke organizacije. Naravno, imali smo nešto iz privatne arhive, nešto od drugova prijatelja, ali gro materijala je bio. Jer nisu konkretno interesirali smeštajni kapaciteti grada, to su sve podaci koji nam je Vratislav obezbedio.